Siamo stati in Turbo Racing 3D. Avete capito? Ho pensato al tabletto. Ho detto che si chiama Satana, si chiama Xode. Io ho detto che come lo so che c'è la cosa. Vedete? Arriviamo pezzo. Vediamo una play. Idemo, ja sam bio kad sam igrao sva kola sam ta imao. Sada imam samo ovo, pošto sam kada nisam snimao, kada sam saznao da mogu da snimam, onda sam izbrisao pa sam ga opet ubacio ovu igracu, danas sam ga izbrisao i opet sam ga ubacio. Evo sada ćemo igrati. Dobro, i to je 120 km dva puta, ovdje je 60 km. Da može u 60 km da zakoči u mesto. Au, Možda 300 nara da dobijem jednu ono energiju, ali 250 je da se kupi. Na to veze. Vrati se. To je ta ona je turbo, ja pa turbo, ova je igrica Turbo Racing 3D, a Traffic Racer je nastala po ovoj igrici, samo je mnogo izmenjena. Jao, kako mi je nezgodno. Sad ćemo još dve igre da odigramo. Nezgodno mi je, a mnogo prelazim. Malo pre neko, pre 5 sata, 6 sam snimao. Sam snimao Traffic Racer, a pa sada snimao Turbo Racing 3D. Sve udari. Još jednu igru. Snimati ovu. Rekao sam možda za još 4-5 snimka. Pa ćemo snimati posle GTA San Andreas. 3 snimka. I posle tih 3 posle ćemo snimati GTA 5. Pa GTA 6. Pa kad izađe GTA 7. Pa kad izađe GTA 8. I sve tako. A GTA 5 je već izašao. Posle ćemo još jedan snimak snimati. Opet igramo ovo na tabletu. Samo mnogo loše skreće, pošto je malo iskršen. Isto vidiš, ako dariš polako, ko Traffic Racer. I iza ovoga i se kupite pare, 100 dinara, ako vidiš prvi put i drugi put ako vidiš, a ne ista kola. I on ti da 100 dinara, ona plava. To je to, znači ova igrica. Rekao sam vam, po ovoj igrici je mnogo poznata, po njoj je, po taj sistem je izašla ona, kako vam kažem, Turbo Racing i ona izašla i Traffic Racer je izašla po ovoj igrici, ovdje ideš Games, evo ja ću vam pokazati koja sam sve kola imao. Taj, samo sam ih menjao boje, taj, sada su mi bila crna, ova su mi bila crna,
А сви била црвена. И све то исто. Evo vidite, to je ta igrica, to snimam na ovom tabletu. Nemam mnogo šta da kažemo. A sad će, sledeći snimak će biti, ne znam, neku igricu ćemo snimati. Imam ja puno igrica, ali tamo gde moj brat da ih ne vidi, pošto sam ih sakrio. I to je to, doviđenja, vidimo se u sledećem klipu.